Koliko su oni stari? Dva dana. Jel kod njih dominantno da su više brown nego bele? Pa to zove se. Koliko ovde ima prepelica u objektu? 300 komada u kabezima i pilići. Kako one nose, je li prepodne više nose kao kokoške ili ceo dan? Popodne. Popodne? Da, popodne, a i 10 ima mogućnosti za ceo dan, u toku dana nose na svakih 16 sati. Ovde je svetlo uvek upaljeno ili? Da, potrebno je 16 sati minimum da imaju osvetljenje. Znači, ovo jaja koje sad trenutno vidimo, to su od jutros? Da. Kada obično pokupiš jaja? Uveče. Ako su velike vrućine, dva puta na dan. Aha. Ako ne, onda samo uveče. Koliko bude jaja dnevno ovde? Pa do 100 komada. Od 300 prepelica? Da. Kad si počeo ovim da se baviš? Pa počeo sam u novembru sasvim slučajno. Šta je... Kako je došlo do ideje hoću prepelice baš? Pa razmišljao sam i onda sam tako slučajno pomislio da bi mi to bio idealan posao za bavljenje i primarni posao i onda sam tako krenuo, nabavio sam prvo inkubator pa sam posle počeo da nabavio sam prvo 40-50 jaja i onda smo tako sasvim slučajno krenuli, nismo imali iskustva do tada u vezi prepelica niti inkubatora i onda smo tako pomoću literature, saveta, drugih farmera, uspeli smo da izvedemo taj prvi put. Prvo jato i one počinju da nose 45 dana od izlaženja. Znači veoma rano već da, počnu. Rano. Ti si pre godinu dana, koliko ima kako si počeo da radiš ovo? Pa prošli novembar još. Još nema godinu dana, nema. A već si došao do broja od 300 prepelica. Da. Pa jednostavno posao je dobar i isplativ i jednostavno je bitna samo dobra reklama, ulaganje i da volite život. Tome da su jaja skupa i da nisu pristupačna svima, ali hoću reći da jaja nisu skupa i da su zbog svoje lekovitosti više nego pristupačna i da bi jednostavno svi trebali da uvrste u ishranu, ako ne svakodnevno, bar ponekad. I jaja su visokoproteinska, puna su vitamina, kalcijuma, B vitamina, fosfora, cinka. Sve što je potrebno za ljudski organizam. Ono što je interesantno, ovo jaje ne mora da sadrži onaj kod koji je sada novina u živinarstvu. Zašto je to tako? Pa zato što su jaja otporna, većinom su otporna i nije potrebno obeležavati ih sa... Ona su i trajnija nego kokošija? Da, ona su trajnija, mogu da se koriste ako se piju živa, konzumiraju u sirovom stanju, mogu do 60 dana, ali i posle toga mogu da se prže, kuvaju i tako pripremaju. Kako se čuvaju jaja prepelice?
Pa čuvaj se od frižidera na do 4 stepena. Jaje mora biti oplođeno da bi bilo lekovito. Znači, neophodno je da mužek bude, da jaje bude oplođeno i samo takvo jaje je vredno. Da, samo oplođeno jaje je lekovito. Jaja se mogu koristiti sirova, sa nekim šejkom ili smutijem, ili mogu se pržiti, kuvati, praviti razna jela od njih, znači isto kao i kokošija. Šta voli prepelica da jede dok mi jedemo njihova jaja, šta ona je? Pa ona obično jede sojino sačmu i smesu koja se pravi od raznih zrnevija za njih. Znači ovo nije klasičan neki koncentrat, nego je smeša koju ti praviš za njih. I one vole puno da jedu i voće, povrće, obično rendamo šargarepu, kupus, jabuke, detelinu sveću dobijaju isto. Pa može se reći da one ovde kod vas uživaju? Da. Temperatura je odgovarajuća i onda uspio njima... Znači treba malo ventilacije, da, malo temperature. Malo ventilacije, malo tako i zimi. Mora da se potrebno je grejanje da bi one nosile i tokom zime. Jednostavno da bi nosile tokom cele godine. Koliko košta jedno jaje u nabavci kod vas? Pa kod nas je 15 dinara. Nije sve ni u proizvodnji, treba nešto i da se upakuje, da se napravi neki dobar marketing, da se recimo višak jaja koji trenutno postoji lepo iskoristi. Šta si ti ovde smislio? Ima nekoliko proizvoda koliko vidim. Pa počeli smo da kao novinu na našoj farmi uveli smo i marinirana prepelića jaja, pa ih pravimo u slanoj marinadi. A čega je ta marinada? Recimo ova prva gore. Da, to je jabukovo sirće, so. Ova dole ispod nje? Da, ta dole je maslinovo ulje, jaja sa fetom, ruzmarin. Onda imaju jaja sa crvenim vinom i ova pored su jaja sa belim vinom. Pa ovo je malte nekompletan obrok. Da, to je ukusno i onako pikantno. Prava salata od jaja. I postojano je kao, može da se koristi kao zimnica. Ljudi jednostavno na stranicama našim, na Instagramu Farma Prepa i na Facebooku Prepelice Bajna Bašta poruče i mi šaljem odmah. Ili jednostavno zakažu dan, dva ranije i šaljemo poštom na kućnu adresu, imamo pakovanja koja su jednostavno dobiju jaja koja mi čitava i ne polupana. Da. A čuo sam od vas malo pre da ste pomenuli neku pretplatu. Što znači pretplata na jaja? Pa, to znači da ljudi imaju mogućnost da dobiju poštarinu gratis i još gratis jaja uz takvo naručivanje. To znači da se preplate na mesečnom nivou i mi šaljemo, na primjer, svaki ponedeljak određenu količinu i tako uvek dobijaju sveža jaja i ne uzimaju odjednom veću količinu da im to stoji.